peti put uzastopno na najvećoj sportskoj smotri, zaista moram biti ponosan na meni i na svoj tim, naravno. Ali ovo je bilo malo i više od kvote, moje prvo evropsko zlato. Meni je svakako bilo jedno od tih najvećih želja da budem na prvu Evrope. I to uopšte nije lako, naravno, ali evo, konačno sam se domogao te najsjajnije medalje, gde finale bilo veoma turbulentno, čak jer sam veći deo finala i gubio. I onda sam pomislio, rekao, da li će opet zlato da ti promakne, po koji put, ajde, bar je kvota tu. Ali sam onda stisnuo zube i do kraja nisam više grešio. I konačno i to zlato oko mog vrata. I naravno, kao ogroman šlag na tortu je ta kvota i taj Pariz koji možete vidjeti tamo pozadi, koje gledam svaki dan. To je moja najveća motivacija bila. I zaista mi je puno srce da sam se to kao, znači moje pete olimpijske igre, a kao treći put se kvalifikujem za olimpijske igre kao drugi sportista Srbije. I to je onako isto zaista lep osjećaj i sada imam fino koliko godinu i nešto dana da se onako malo mirnije pripremam. Svakako nešto što ću pamtiti celog svog života, osvajanje olimpijske medalje, naravno. Ti treba da radiš nešto što radiš ovde svaki dan, da se fokusiraš na to, da ne misliš na medalju, da ne misliš gde si, nego da budeš onako svestan svog zadatka i samim tim što ne misliš na, što ne smeš zabranjeno ti da misliš na važnost i na, pogotovo sada za Tokio, na to da si ti 5 godina spremao za taj dan. I kad se konačno desi tako nešto, ti jednostavno toga nisi svestan, jer ne znaš još da si ti zaista tu, da si ti zaista tako nešto uradio, vidiš prijatelji koji ti skaču u zagrlje, vidiš ljude koje ti čestitaju, ali tebi to još ne dopire u bukvalno mozak. I toga sam bio svestan tek na postolju, gde gledam svoju zastavu na jarbolu i gde odjednom kreću suze i gde te naravno onako steže u grlu i gde krenem da plačem, ali odjednom me saseče i kažem, ne znam je li ovo zaista stvarno, da li je ovo još san, da li se ovo zaista dešava. U jednom trenutku sam bio ubeđen, ubedio sam sebe da ovo tek sutra treba da se održi, da ovo danas bila možda neka generalna proba, pa sutra moram ponovo. Ali trenutak kada sam postao svestan je ulazak u olimpijsko selo. Sa mojim bratom, naravno, i do naše zgrade je imala jedna ovako trafta, linija do koje mora malo da se prepešači i gde je ispred naše zgrade jedno 50-ak sportista i još možda 20 ljudi iz olimpijskog komiteta koji čekaju mene. I ipak prva medalja naša za Tokio, u Tokio je ušla u selo i gde je neko me primetio da dolazim i vikno, evo ga, stigao je. I gde svi ustaju i krenu da mi aplaudiraju. To mi je bio onako moment gde sam ja konačno shvatio i veličinu te medalje i težinu, koliko je teško doći do nje. I gde su naravno svi me zagrlili i čestitali. Ja taj dan čak sam se setio, nisam ni jeo ništa do 8 uveče. I naravno, kako se to sad euforija malo smirila, otišao sam pravo u restoran gde su me sačekale i košarkašice i one su me dotukle. Ako se da nisam razlako, onda sam tamo. Restoran je u jednom momentu stao da vidiš šta se dešava, jer njih 12 je napravio krug oko mene,
Znači, rukama su se spojile, ja sam bio u sredini i one su ovako igrale po mene i ono, vikale moje ime i to su trenuci koje ću za uvijek da pamtim. Osvajanje kvote svakako, da se ne lažemo, pao mi je onako veliki kamen sa srca i opterećenje je dosta manje, ali daleko toga da je sad dozvoljeno neko opuštanje, jer to može svakako skupo da košta i nisam takav tip, nego baš mene taj uspeh još više motiviše za većim radom. Ja sam odmah nakon evropskog pozivao možda 2-3 dana i odmah mora da se radi, jer za nekoliko dana nas čeka svetski kup u Peru. Sezona je zaista jako naporna i taktiziram i sa svojim timom, evo mi bi u Peru bio što sveži kako bi tamo mogao da dam svoj maksimum. A nakon toga imamo i evropske igre, svetski kup u Baku i u istom gradu će biti svetsko prvenstvo u avgustu. Naravno, to je, da kažemo, highlight ove sezone. I to je sada moja velika motivacija, imam medalju sa svetskog prvenstva, ali u disciplini mali kalibar na 50 metara. Ovaj pištolj još nema medalju sa svetskog i to mi je zaista sada velika motivacija da upotpunim nekako i taj krug. Evo, evropsko zlato je tu i daje mi nekako za prava da se nadam nekoj medalji u Baku.